Sirio, jer kad je vruće, onda je još gore. Ja lakše spavam kad je hladno. Ne znam, brate, ja sam spavala, evo malo pre, ono, kad sam ustala pa kad sam nastavila. U pijami, bade mantilu, ćebe, pa jorna smrzla. I opet, i meni tako isto. A znam, ali ja kad je vruće, ne mogu spavam. Majke, baš mi hladno. Ja sam zemljala. Vidi, pozdrav. Znači... Zato je doma, cijena je bolja, otvoriš prozore, brate. Puše, fino, čisto. Imaš ovdje neki... nešto? Osta. Nešto. Uči puca. Ja zimi otvarno u prozor. Pa pazi, ja sam kao klinka, ono volila spavam u hladnu. To je svi za te kaži. A nešto sam zimogrošljiva u zadnjih par godina. Zove se toplo, ja se ne bi budila. Kako je, kako možda i to je. Ja volim kad je zima, kad je kiša, ja samo kad je toplo. Toplo ti je svetlo kući. Na vučemo roletne, ja na prvo ne volim svetlo. Uvek su me spustili. Sigurno mogu dugo da spavam ako me neko ne pozove. Pa ja ustanem ono tipa ujutru 9-10 jer sam ono legnem rano tipa. Ne znaš što ti da pričaš tu, samo to mi jesu. Molim? Što si ti meni dobačila s garniture kao... Ja tebi dobačila. Ti si meni dobačila kao nešto vezano za nju, pa si onda došli. Onda posle pričaš da ja tebi se nešto pravdam, jel? Pravda. A ti si sista dolazila u odabrane tu kod mene u kodniku. Da, uzmem svoj jastuk. Da uzmeš svoj jastuk. Tako je. Da uzmeš svoj jastuk. Tako je. A što si došla drugi put? Što si me zvao. A treći put? Treći put nisam. A nisi došla, jel? A nisi. Jer znaš da nije kamera snimala, znaš odlično da si došla, iza vrata si bila sada. Da, i što sam uradila? I ništa, tako da malo manje ti pričaj, brate. A što sam uradila? A tako da malo manje ti pričaj. Ja ti kažem, malo manje ti pričaj i ove podle stvari nećeš da radiš. Koje podle stvari? Jesi mi se pravda, sad čuli ljudi. Ovo sad podle. Nisam se pravda, ja sam svima rekao kad sam muža. Neću da mi se nameće da smo mi nešto imali ako nismo imali. Link, nismo imali ništa. Ne, ja i ti, nego što je meni to bilo što priča po kući. Ti meni dobačaš garniture, nešto ti ćeš da kažeš da sam ja tebi zvao da se ja tebi pravdam, a ti ista ta zanima. Ti na mene ne možeš da se dere, nećeš da ideš govna, brat. Ja imam priču, možeš da istina. Nećeš da ideš govna. Ti se meni pravdaš, nisak ja devojka mi se pravda. Nećeš da ideš govna. Moram ti da donesemo jasno, ako ti nije problem. Ne, neću ti donesem jasno. Uzeću ga samo. Sama ćeš guzet, pa sama ćeš da guzmeš. Naravno. Neću ti ga donesem. Pa neću ti ga donesem. Alo, nisi ti bre u vezi samo da imaš ljubavnu svađu samo. Pa nemaš, što ljubomorišeš onda? Znači ona ne dođe, ja nisam ti meni ljubomorišeš. Teodora, šta je ovo, brate? Što je ovo? Što sad glumiš? Što sad glumiš? Kome glumiš? Ti prva dolaziš mene da muvaš, šta glumiš sad? Evo sad kažem ovdje pred svima, muvaš. Tako je, tako je. Pa ja da hoću. Tako je, ti dolaziš mene pogledom, provociraš meni, pričaš neke priče seljačke. Tako je, tako je, ne možeš ti sad da dođeš njoj ovdje da pričaš nešto. Ne, nego ti hoćeš kad ti vidio da ne možeš prođu ovdje, hoćeš da peglaš situaciju. Da se ja tebi pravdam kad se ti tako ja mene ne padaš. A pušti ti što pričaš. Čuli ljudi, a čuli ljudi, čekaj sekund rečenicu da kažem do kraja. I smo drugovi, normalno se ponašaš, onda okreneš leđer, ljubomorišeš, poslije mi pričaš zašto ljubomorišeš i tražiš od mene se zakunir, da ne pričam ođe zašto ljubomorišeš, tako je, ljubomorosti na neke stvari, tako je, tako je. I nemoj sad ti ođe da pričaš da se ja tebi pravdam jer si ti meni iz garniture dobačila, tako, neće sa mnom igrat te igre. Koji? Seljačke, taj kao da djevojci sam puniš ođe glavu, nećeš brat, i nikome, e tako i ti si ta koja je meni prilazila, a ne ja tebi, tačno je, e baš je tačno, evo da mi podaš u reč, znači samo tako nećeš pričati, ja ti kažem dok ti si za mene klinac balovac, koji samo ne može tako da priča, niti može da bude sa mnom u odnosu, ti nećeš tako da pričaš seljačka, nećeš te stvari radiš, ne može budeš sa mnom, nećeš, ne želim da imamo ono što su svi imali, brate, nema potrebe, rekao si mi juče da, izvini, da rešim neke stvari koje sam rekao, tako je, a što si ti meni rekla, skinem patofne, da neću to da reći, da skinem patofne, jel? I ti skini patofne, brate. Neću. A nemoj se seljačiš samo po kući. Ja ti kažem, nemoj se seljačiš. Te priče neće da dobro. Mogu da dobim cigare svoje. Trebaju mi. Dobit ćeš i, brate. Daj mi. Šta je problem, sad ja idem da tebi donosim cigare koje sam dala ti uštekam, jel? Ne, hoću te ih stavim iz onog trebaju, ako možem i daš. Daću ti ih posle. A trebaju mi sad. A neka ti trebaju, posle ću ti dati. Okej. Odmah isti sekund moram ti dam, jel? Pa ne moraš, ali bilo bi lepo. Pa super, bilo bi lijepo se ti ponašaš drugačije, pa se ne ponašaš, to ćeš s nekim drugim tako, sa mnom nećeš. Ti mene ne interesuješ. A ni ti mene ne interesuješ, nemoj me pratiš po kući onda, brat. Ko te prati po kući? Ti me pratiš, idiš pored mene, nemoj me pratiš. Pa ja tu nemoj, rizikuješ da izgubiš honorar, zbog mene ulaziš u kuću odabranih, nemoj meni te priča, druže, ajde. Vidi Bukelić, od te pore možeš sa nekim drugim, sa mnom ne. Mora ulazi sinoć da vidi gdje spavam, da ne spavam slučajno kod neke druge. Budala, došao tu, uzao mi jastuk, druže, otišao po svoj jastuk, kao što idem sad. Zašto si ti meni dao jastuk, izvini, molim te.
Opet ulaziš, a? Božo! Opet ulaziš, jel? Dođi, daj mi taj jastuk i tu masku s kreveta, molim te. Ona priznaje. Neću da